u studiju kolega novinar Teša Tešanović i sa njim ćemo pričati, tačnije komentarisat ćemo naslove koji su obeležili dan za nama. Dobro jutro, dobrodošao. Hvala i vama. Hvala ti, Tamara, što si me pozvala u ovu emisiju i drago mi je što sam opet sa vama. Kako si? Dobro sam, lepo se osjećam. Evo, treći je dan Božića, već krećem radno, pošto danas već imam snimanje posle, kasnije posle podne, tako da, ali dobro je započeti godinu sa radom. Nekako, kada si bio prošli put u ovoj emisiji, ljudi su me pitali, da te pitam sada kada se vidimo, kako zapravo izgleda, da li ti imaš neki prazan hod u toku dana ili se čini da si konstantno baviš isključivo politikom i onim što se dešava na našoj političkoj sceni? Ne, pa te emisije koje snimam, mi stvarno emitujemo jednu emisiju dnevno. Međutim, ja snimam tipa možda 60% emisija na Balkan Info, ostalo snimaju kolege. A čak i da snimam svaki dan, to je 2 sata dnevno. Van toga ipak imam vremena i za sebe, i za porodicu, i za prijatelje, i za privatne stvari, tako da ne. Da, na koji način se informišeš? Pa, pre svega, trudim se, ali to je ja lično, pošto mi je to posao, moram da pročitam sve dnevne listove svaki dan, moram da pratim sve nedeljnike, moram da izguglam na YouTube-u otprilike sve političke emisije, makar da prelistam ko je bio, šta je rekao, i naravno preko interneta. A što se tiče toga šta bi ja preporučio ljudima, kako da se oni informišu, pa preporučio bi da manje veruju dnevnim listovima, da se više informišu preko interneta, da gledaju malo više YouTube i tako to. Jer čast izuzecima što tiče dnevnih listova, ali uglavnom način na koji oni izveštavaju je jako loš. Jako, šta najviše zameraš? Pa najviše zameram ono senzacionalističke naslovne strane. Tu ima zaista neukusnih strane. Recimo, skoro se desila smrt neke bebe, gde su svi dnevni listovi to iskoristili za naslovnu stranu, gde su tu tragediju vukli po 2-3 dana po novinama. To je zaista neukusno, a i ne samo da je neukusno, psihološki loše utiče na ljude. Jer cilj toga je da ljudi budu otučeni, da budu apatični i da kažu, eto, sve je loše, pa nije ni meni tako loše. A što misliš, da li su ljudi svesni toga koliko jedan naslov u novinama može da utiče na njih indirektno? Može da utiče, jer šta je problem? Problem je u vezi toga što vi, kada ste urednik nekih novina, vi ne manipulišete javnošću samo putem informacija koje ćete dati, nego i putem naslova. Vi možete da imate članak koji je recimo 100% afirmativan u nekoj osobi, ali ako vi izvučete i stavite kao naslov nešto što je negativno za tu osobu, ljudi će zapamtiti to. Jer dobar deo ljudi čak nije čita članke, čita samo naslove ili im zapamte naslove. Ja znam, recimo, ja kad nemam vremena pročitam novine, ja i prelistam samo naslove, a na članak onako bacim pogled. I onda je to na neki način nekog vrsta mentalnog programiranja sa naslovima. To se danas u Srbiji, nažalost, često dešava. Često se dešava i to je strašna stvar. I drugi veliki problem je što stvari koje nisu vesti, koje su ono, koje nemaju veze sa vestima, koje su neke fiktivne afere. Evo, recimo, vi vidimo ovde su našli nekog pevača i našli neki navodni snimak njega kako se drogira. I sad, u bilo kojoj normalnoj državi to ne bi bila vest. To je privatna stvar ili eventualno ako se... Već ja sam to namerno preskočila. Prvi put da nisam pročitala naslovnu stranu od početka do kraja. A znaš što je jako neukusno? Mislim, evo, ja sam protiv drogiranja, ali jako neukusno. To nema veze s vestima. Mi sad imamo, recimo, Amfilohija. Imamo ovu davanje... Šta je važnija vest? Evo, šta je važnija? Da li Amfilohija... Pa naravno istakli ovo kao vest. Dobro, neću baš da kritikujemo kolege. Ne kritikujem, ja cenim kolege koje rade u Kuriru, ja cenim čak i kolege koje rade u Informeru, mada manje od kolega koje rade u Kuriru, ali ovo je jednostavno primer lošeg novinarstva. Dobro, uvek iskren, kao i uvek, ali evo, kako izgleda ova naslovna strana? Pa dobro, to jeste, pa... To je to. Pa to jeste bila tema dana juče. Ta je rasprava između Amfilohija i odgovor ljudi iz vlasti njemu i to jeste tema koja je zaokupirala javnost. Sada, generalno, Blic jeste poznat po napadima na crkvu, ali nevezano za Blic, to što se desilo juče je jako važno, zato što Vučiću je do sada sve prolazilo što se tiče izdaje Kosova. Potpisao je briselski sporazum, dao je pozivni broj, predao je sudstvo,
učestvovao je na izborima na Kosovu, sklopio koaliciju sa Haradinajem i za ništa nisu bili protesti. Eventualno za briselski sporazum su bili neki mali protesti od par hiljada ljudi. I ono što je bila enigma svo vreme jeste taj faktor crkve. Da li će ono kad dođe finalno, finalna stvar, kada dođe do priznanja Kosova, dodavanja Kosova u stolice UN-u, da li će se crkva pobuniti? Sada, mi ne znamo još uvek da li će se pobuniti, ali vidimo da neki faktori u crkvu, konkretno mitropolit Amfilohije, koji je vrlo uvažen i koji ima jak autoritet u narodu, je odlučio da digne glas. I to očigledno Vučiću smeta jako. Da je digao glas neko, recimo, iz liberalne opozicije ili iz Nedavimo Beograd ili slično, njemu to ništa ne bi smetalo jer ne bi krnjilo njegovo biračko telo. Ali s obzirom da je Amfilohije jak duhovni autoritet, to dovodi u pitanje taj patriotsku sliku koju Vučić mora da gradi među svojim biračima. I zato je uspeo da izgradi tu patriotsku sliku? Uspeo, 50% od tog biračkog tela koje glasa za Vučića, dobar deo tog biračkog tela su ljudi koji zaista veruju da je on patriota, da je rusofil, da daje zemlji neku stabilnost, da eto, da nema njega, da bi sve propalo. I ovakve stvari mogu da ga ugroze. Zato smo mi juče imali komentari i Selakovića, i Zorane Mihajlovića, i Vulina. Imali smo gostovanje Marka Đurića na TV Pinku gde je on osuo paljbu po Amfilohiju. Vučić kao vrlo pametan manipulator se nije juče oglasio. Znao je da treba da sačeka se slegne prašina i da onda izađe malo sa mirnijim tonom. Znači on će pustiti ovih 4-5 dana njegove da maksimalno napade Amfilohija, a onda će on izaći sa mirnijim pomiteljskim tonom da će reći protiv Amfilohija nešto, ali će reći ne mogu ja baš da se složim i s ovim što Vulin Selaković ga napadaju, pustite čoveka, svako ima pravo na mišljenje. Tako da on iz tog razloga odgodio svoj komentar za 14. A druga stvar, ja verujem da u ovom trenutku on i ne zna kako konkretno da reaguje, ali verujem da 14. će smisliti nešto pametno. Kako zvuči reakcija da je mitropolit Amfilohije da se bavi vrađbinama? Mislim, kakva je to izjava jednog ozbiljnog političara kakav je gospodin Selaković? Pa, Selaković je jedan od ljudi koji su cenjeniji u SNS-u i čak i ljudi iz opozicije njega više cene zato što generalno u prošlosti nije davao takve izjave. Ali kakva je ovo izjava? Radio je na fakultetu i dosta je cenjen. A ta izjava za vrađbine je pokušaj diskreditacije Amfilohija i njegovog crkvenog autoriteta. Međutim, oni tu imaju jako težak zadatak jer Amfilohije zaista ima jak autoritet. To nije rekao neko koji je kontraverzan u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, nego jedan od najcenjenijih ljudi. I onda su oni njega morali frontalno da napadnu. E sad, nekako bi to išlo crkva, vrađbine, ali dosta je teško. Dosta je teško. Dosta je teško to i dosta će im teško to proći. To je neki očajnički pokušaj. Problem koji Vučić ima je da voli da svoje ljude provlači kroz blato. Da ljudi od koji su nekad bili cenjeni, kao što recimo gospodin Lazanski, napravi izuzetno omražene ljude, barem na internetu. Tako i Selakovića, koji je do sad bio neokrnjen, sada on provlači kroz blato tako što ga tera da dajete neke besmislene izjave u dnevno-političke svrhe. Cilj je na kraju da pored njega nema ni jedna osoba koja ima bilo kakav autoritet da bi niko ne bi mogao da ga nasledi niti da ga smeni. Da bi svi jednostavno bili toliko ukaljeni da odnosu na njih Vučić izgleda kao sjajan čovek. Tako da je to svrha te izjave Selakovića. Ta izjava je naravno sramotna i ja je osuđujem. Amfilohije je bio tu i kad je bilo najteže u srpski narodu, sve okolnosti. Naravno, ni on nije savršen, ni on je grešni rab Boži kao što smo svi mi. Ali u odnosu na Vučića i bilo koga u Vučićevom kabinetu, Amfilohije je svetac. Imamo neko na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Halo, Hristos se rodi i sreće vam praznik i praznik Republike Srpske. Nek nam živi večno. Ja vas pozdravljam i pozdravljam vašeg mladog gosta. Odušljen sam sa njegovim izlaganjem. Pratim ga već dugo, normalno preko onog Balkan Infa. Hvala vam puno i nastavite da pratite. Sve je bolji i bolji, prijatelju. Postavljaš i prava pitanja. Ja se nadam, mada izražavam sumnju, ja sam stari marksista, a Marks je rekao da u sve treba sumnjati. Da ćemo naravno, se mi... ja se slažem, ja studirao filozofiju, slažem se s tim načelom. Eto, da ćemo se mi izvući, svi su pokazatelji da nam spasa nema i da propasti moramo. Ali moramo kao hrišćani da gledamo pozitivno na te stvari i eto, šta da ti kažem, brate, samo nastaviti. Opet će udba da dolazi pod tebe, ne sekiraj se ti ništa. Pa biće, nadam se. Veci ti zaveden tamo pod određenim brojem i molio bi te, ako možeš sa svojim skromovim mogućnostima, da apeluješ na svakog gosta
da se najzad otvore te arhive UDBA do 80. godine, ne mora, hoću da znam za koga je radio Dušan Krebić. Podržavam u potpunosti, mislim da je to prava mera i da moraju da se otvore arhive. Mi ništa ne znamo, prijatelj, mi nemamo pojma o čemu se sve radi, a Bože me oprosti, ja Amfilohija Radovića cenim ko pokojnog oca. Ali šta da radimo kad je sam Čeda koji je bio kršten kod njega rekao da je on pukovnik UDBA i sad ti znaš da ne držim sad predavanje koliko je naših vladika završilo taj UDBIN u školu još od 53. Dobro, slažem se, ali ne treba, ali mislim da u slučaju Amfilohije ovdje crkva je pokazala jedno lepo lice da, i ne bismo trebali, ali, to je tema za neki drugi dan. To je njihov trik da se odvuče pažnja na ono, na patrijarhove reči. Jer patrijarh je rekao pravu stvar. E sad, nije to sad sve važno. Neću da vam držim slovo, hoću samo još jedan savjet da dam voditeljki, ja i tebi. Recite. Gledao sam malo pre njenog bivšeg kolegu Nešu, koji je na drugoj televiziji počeo da vodi program sa svojom rođenom ženom. Znači, ja sam savjetao i tebi, moraš da nađeš nekog partnera da vodi zajedno s tobom program, da bi to bilo malo zanimljivije. I ja se ne slažem, mislim da je dovoljno šarmantna sama. Ali zbog starijih gospođa, znači da gledaju tog partnera, jer moraš da, znaš, ja sada glasam za tu narodnu mrežu, svaka im čar, oni su bacili mrežu, pa vataju sve živo, znači moraš da, a tebi bi preporučio. Jeste da je to teško, ali nađi neku domaćicu, prijatelj, vidi, pazi, Ćuka treće dete dobio, Selaković dobio dete. Ma bit će prilike, polako, Marce, evo sad punim 30 u maju, tako da ima vremena i za ženitbu. Pa znam, ali prijatelju mora, evo ja imam 4 dece, veruj mi da ih, Bože me prosti da ih nema. Svaka vam čast, poštovanje za to. Koje su to žrtve? Ceo svijet bi obišao. Ovako još uvijek, moja gospođa kaže za mog ovoga Bilmezić od 22 godine, moj mali. Tako da eto, moramo i to da razlučimo dokle su deca. Ali važno je samo da ih imamo što više. Jer kad bude došlo vreme, znači moramo da imamo i tu živu silu, što bi se reklo. Ali gleda, vidiš i sam koliko smo mi oslabili. I zato bi te molio da zoveš, eto te neke... Samo u prošloj godini su izgubili, znači Čitu, pa smo izgubili... Naravno, bit će to tema, hvala vam puno i hvala vam što pratite naš rad. Zaista je zadovoljstvo i čast da imamo gledalce kao što ste vi. Da, hvala što ste se javili, hvala na dobrim savjetima. Hoćeš li poslušati gospodina? Pa ne znam, hoćeš li ti poslušati? Ja hoću, neću baš dovesti izabranika u studio, ali ovako mislim da hoću. Lepo, šta još imam u novinama? Nema kontrapitanja, odgovori mi na pitanje. Koje kontrapitanje? Da. Pa naći ću neku ženu, polako. Ajde, da vidimo. Mlad sam još 30 godina, ali naći se. Evo, obećam, u ovoj godini će se naći. Nemoj da, obzirom na to da si pod lupom, kako reče gospodin, sad će da te kritikuje, 30 godina imaš, vidiš vlada bela kuga u Srbiji, moraš malo da poradiš i na tome. Razne su teme, ne znam, šta ti je najinteresantnije? Tema koja bi jako zanimljiva meni jeste da Vučić je odlučio, i on i Ana Brnabić, da i ove godine ne prisustvuju proslavi Dana Republike Srpske, prijemu u vladi Republike Srpske za 9. januar. Razlog za to je pritisak Zapada, taj praznik je osporavan, kritikovan je od stranih ambasadora. Iz razloga zašto ne želi da se zamiri stranim ambasadorima, Vučić tamo ne sme da se pojavi, što i nije problem, ali problem je kad nas preko svojih medija ubeđuje da je on tu za Republiku Srpsku, jer mi vidimo danas je 9. januar, njega tamo na prijemu nema. Ja sam trebao da odem danas na prijem, ali mi se iskočile obaveze, imam danas neka snimanja. Bio sam tamo prošle godine, ali bi voleo da se Vučić kao predsjednik države ipak tamo pojavi. Tako da je to jedna od stvari isto koja je obeležila današnji dan. Sljedeća stvar koja je jako bitna jeste ova koncesija koja je stavljena na aerodrom. To je katastrofalna mera i mi možemo vidjeti koliko je to katastrofalna mera iz primjera zagrebačkog aerodroma, koji je posle te koncesije opao mu je broj putnika, prestao da radi noću, nekvalitetnija je usluga, skočila je znatno cena aerodromske takse, samim time i cena letova. To je bila jedna katastrofalna mera po razvoju zagrebačkog aerodroma i vreme će pokazati da je ova mera davanja po koncesiju aerodroma Nikola Tesla će biti katastrofalna mera i za sam aerodrom i aviotransport u Srbiji. Pritom mi nemamo razloga to da radimo, jer godišnje aerodrom trenutno nam donosi para 2 ili 3 puta više nego što godišnje ćemo dobijati na konto te koncesije. A da ne pomenjemo činjenicu da već godinama Air Srbija ne plaća ništa aerodrom, da samo prošle godine su imali 21 milijon evra dugovanja aerodromu Nikola Tesla. To je vid načina koji vlada subvencioniše tu privatnu arapsku kompaniju, ali da je
recimo Air Srbija odlučila da konačno plaća svoje doprinose aerodromu, aerodrom bi donosio još više para, tako da nema, iz tih para bi moglo da se finansira i dalji razvoj i pravljenje novog terminala i sve što nam treba, tako da nema nikakvog razloga za koncesiju aerodroma. Imamo neko na telefonskoj vezi, dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje. Hvala, pozdravljam uvaženog gosta i vas u televiziji. Hvala. I samo bi mu postavio pitanje, baš u vezi neko moje mišljenje da mnogo je crkva uzela upliv u državu. Mi sećamo još malo da zagrebemo 90. godine kada smo imali sukobe i tvrde linije i nacionalističke linije u Srpskoj i građanske linije i sukobe te. I znači oni unutar sabora uopšte nisu imali kohezionu politiku da vodi niti da se slažu. Pa pojedine vladike su bile za agresivnost, za ovo, za ono. Znači mi nešto veštački sve pravimo. I zato je po meni lično, mnogo je država dozvolila upliv crkve svuda i na svakom mestu i da pravi čitavu kompromitaciju i od vere i sve. Mi znamo i period kad je crkva odvojena bila od države, kad niko nikome nije branio, to su danas ni najveći kameleoni i foliranti koji su najbučniji, niti im je ko branio da idu u crku, da sad je ispalo da su oni mučenici, glavni teoretičari crkvenih pitanja i svega. Znači, to davno tinja, i samo se nešto filuje, nešto se prelazi, a najveći poroci isto se tu javljaju, prelazi se preko toga i afere i svega i svačega. Možda jedini koji je donekle, nije donekle nego u punom pravu zasluživo je patrijarh Pavle. Pod 2, u vezi Amfilohija, sticajem okolnosti poznajući Amfilohija, pošto sam iz tih krajeva, iz manastira Morače, on nije cvećka. On je znao 90. godina pod mantijama, to svi znaju, sa kalašnjikovima su ubacivani elementi. Pa dobro, lako je vama da to tvrdite kada ste sa one strane, tako da... Pa i prozivom Mošovom kopilom. Moram da vas prekinem. Čisto moram jedan komentar da dam. Ja se ne slažem sa gospodinom. Mislim da je uloga crkve u poslednjih 20 godina izuzetno pozitivna. Ljudi brkaju šta znači sekularizam. Sekularizam ne znači da crkva nema pravo da komentariše događaje, da nema pravo da ima stav. Sekularizam znači isključivo da su institucije države odvojene od institucija crkve kao što u pravnom smislu kao što to jesu. Crkva je igrala izuzetno pozitivnu ulogu u poslednjih 20 godina u Srbiji. Problem je što je crkva trenutno ovo doba previše pasivna i nedovoljno radi na dobrobiti svoje patstve i dobrobiti naroda koji je verujućeg naroda. Tako da mislim da bi crkva više trebala da ima upliva u politici i više da iskazuje svoje mišljenje, tako da pozdravljam ovo što Amfilohije radi i također ne slažem se sa ulogom tih vladika 90-ih, mislim da su imale izuzetno pozitivnu ulogu tako što su bile u svoj narod. Kada političari izjave da je Amfilohije političar, šta su time hteli da kažu? Time su hteli da kažu ništa, time su hteli da kažu da bilo ko sem nas nema pravo na političko mišljenje, zato što vi ne morate da izlazite na izbore da biste imali pravo na političko mišljenje. Političko mišljenje ima pravo i domaćica, ima pravo i profesor, ima pravo i radnik GSP-a, ima pravo isto tako i vladika. To je privatna stvar i po ustavu svako ima pravo na to mišljenje. Vi ne morate da se kandidujete na izborima da bi imali političko mišljenje. Političari su tu zato što su predstavnici naroda, ali kao predstavnici naroda su podložni kritici i imaju pravo na tu kritiku podjednako i građani i sveštena lica. Tako da time što oni kažu, problem je što kod naših političara postoji ideja da oni imaju monopol na politiku. Da sem njih niko nema pravo da komentariše, a zašto to njima odgovara? Zato što automatski svako ko bi ih komentarisao bi bio oprljan jer je u igri, jer je iz bivše vlasti ili sadašnje vlasti, i samim time niko ne bi imao pravo ništa da kaže sa legitimitetom. A u normalnim državama, ljudi koji su intelektualci, ljudi koji su iz crkve, ljudi koji su iz javnog života, i tekako imaju pravo da kažu svoj sud o aktualnim društveno-političkim pitanjima. Tako da je to jedno skretanje teme i pokušaj da se
pokušaj da se negira Amfilohiju, nešto što po Ustavu Republike Srbije ima pravo. On kao i svaki građanin ima pravo da iznese svoje mišljenje. Da, ko je sada najpopularniji političar po nekim tvojim ovako? Pa jer političari su poprilično nepopularni. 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 Ja znam po emisijama, nema najmanje pregleda na YouTube imaju političari. Sad YouTube je specifična sredina, internet je specifična sredina, ali mogu da kažem da u narodu su političari nepopularni. Mm-hmm. Ne voli ih narod. Vole ličnosti koje nisu iz politike, koje su iz javnog života, vole sportiste, umetnike, intelektualce, ali sami političare ne vole. Među političarima je više takmičenje koje je nepopularniji među njima. Da. Mislim, Vučić zaista ima najveći rejting, ali to je zato što postoji određen deo populacije, naročito među starijom populacijom penzionera, koji konzumiraju recimo jednu, dve televizije, koji čitaju jednu, dve dnevnih novine, koji stvarno veruju da on nešto vredi. I samim time ima najveći rejting u odnosu na ostale političare. Ali generalno je to poprilično mrtva trka. Da, možemo li da je za nekog iz opozicije da kažemo da je... Da je... Pa ne, znate šta je stvar? To je malo klackalica, zašto različito biračko telo glasa za različite političare. Recimo, među određenom biračkom telu je u određenom periodu bio popularan Saša Radulović. Sad vidimo da je nepopularan. Mm-hmm. Onda jedno vrijeme među tim građanskom biračkom telu bio popularan jako Saša Janković, bio maltene bog na Twitteru. Mm-hmm. Međutim, sada vidimo da deo tog istog biračkog tela se nešto ograđuje prema njemu, napada ga. Tako da je to sve nekako kratkotrajno. Problem je što ti političari su jako na udaru štampe i drugi veliki problem je što oni nemaju nikakvu moć u svojim rukama i samim time narod jedno vrijeme ih vidi kao nekog mesiju, drugog trenutka kad vide da oni ništa ne mogu da promenu, razočara se, nađe drugog lidera. Generalno problem opozicije je što su svi opozicioni lideri poprilično istrošeni, što nemaju ne znam kakvu popularnost među narodom. Nijedan od njih nije prepoznat u narodu kao onaj koji će da povede masu. Eto, recimo, Vojislav Šešelj je imao tu šansu po povratku iz Haga, ali sad vidimo da, s obzirom na njegovu politiku prema Aleksandru Vučiću, da je poprilično nepopularan, da ga pljuju na svakom čošku na internetu. Tako da, uglavnom, svaki političar se do sad istrošio svojom voljom ili tuđom voljom. Šta misliš o koaliciji SPS-a i Srpske radikalne stranke? Pa ja mislim da ja lično ne bih glasao za tu koaliciju jer ja ne mogu da glasam za stranke vlasti i stranke koje ne kritikuju Aleksandra Vučića, ali ja mislim da je to dobra stvar za njih zato što pod jedan će preći cenzus, pod dva vidjet će se konačno da oni nisu opoziciona stranka u onom smislu kao što mi tvrdi opozicioni barači želimo da neko bude opoziciona stranka, nego su ipak neka stranka koja je tu negdje uz vlast. Tako da je u tom smislu podržavam, nek svako ide uz neku liniju koju on podržava, a nek narod proceni za kakvu je politiku. Da, ima li zaista danas te tvrde, prave opozicije kao što smo pamtili nekada, pa ta izlaganja u Skupštini? Ima. Ima. Ima, ali ta tvrda opozicija je pasivna, nesposobna, loše organizovana, nema financije i pati od liderskih ambicija. Da li u narodu više može da se skrene pažnja narod kakav je naš u Srbiji tim nekim drastičnijim merama kao što su, ne znam, kao što radi Boško Obradović? Pa ja mislim, recimo Boško Obradović je meni simpatičan i sa onim Mišem i sa svime. Ja naravno ne mogu da podržim ni jednog političara jer meni bi to bilo suprotno delatnosti, da. Ali ono što naravno, je on uradio meni vrlo simpatično. Martinovića što je Miše Milić ili nešto drugo. Da, apsolutno podržavam, apsolutno podržavam. U Skupštinu. Sve podržavam, sve. Skupština je mjesto za iznošenje političkog mišljenja. Sve što nije ilegalno je dobrodošlo u Skupštini. Ne znam zašto SNS širi ideju da Skupština treba da bude ne znam kakva Skupština, mjesto gdje opozicija kritikuje vlast, gdje se vlast brani i tu ne bi trebalo bude nikakav problem. Ja podržavam to što je Boško Obradović uradio. Ja se slažem s nekim stvarima, sa njim s nekim se ne slažem, ali ja bih pozvao i ostale opozicione grupe da jednako radikalno pristupe i možda još radikalnije, jer u Skupštini mora se čuje glas naroda i to je to. Da li ti je teško da kao novinar, do duše to ti je i posao, ali koliko je teško da razgovaraš sa nekim ko ima potpuno suprotan stav politički od tebe? Ne, nije mi ništa teško. Ništa. Nije mi to nikakav problem, ja uvijek mogu da pričam i sa ljudima koji su totalni neistomišljenici. Jedino što ne mogu da pričam sa ljudima koji ne poštuju osnovne postulate rasprave. To je ne upadanje u razgovor, slušanje argumenta, ne histerisanje, ali ne znam, i s ljudima koji su moji istomišljenici, ako tako diskutuju, ja ne mogu da diskutujem. Tako da mi nije nikakav problem, spreman sam da sedem sa bilo kojom osobom, bez obzira na njene stavove. Da čujemo ko nam se javio. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, želim. Poštovanje, izvolite. Pozdravljam vas u studiju, divni ste. I htio sam da pitam ovog vašeg gosta, mladog novinara. Da li je on gledao
dokumentarni film Crni orao nad Belim Drimom. Kako je Broz 46. godine poklonio Kosovo Enveru Hoxhi? I ne znam zašto ovo sada, da li postoji neko u ovoj zemlji, da li političar, književnik, akademik, koji će najzad da kaže ovom narodu pravu istinu, da je s time sve završeno, jer oni ne žele da razgovaraju. Oni da hoće da razgovaraju, oni bi razgovarali. Oni ne žele, isto kao i Hrvati. Oni ne žele da razgovaraju s nama uopšte o tome. I ne znam zašto ovoliko, u stvari to je jedno zaluđivanje naroda. Svaki dan kako se uključi televizor, Kosovo, Kosovo, Kosovo. Kako Kosovo, to je završena priča. Još odavno. Pa sam teo da ga pitam da li on, da mi odgovori ako može na to pitanje. Da li ima, nisam gledao pomenuti dokumentarac, ali se duboko ne slažem sa vama. Mislim da Kosovo svakako nije završena priča. Sve dok mi njima ne damo stolicu Ujedinjenim nacijama, što se Vučić verovatno sprema da uradi u toku sledeće godine, to nije gotovo, jer nije gotovo dok mi ne kažemo da je gotovo. Tu bi citirao Matiju Bečkovića koji ističe zašto, ako Kosovo nije naše, zašto nam ga toliko otimaju? Čemu toliki trud međunarodne zajednice, Evropske unije, SAD-a, čemu toliki pritisci na ovu vladu i prošlu vladu da se nešto preda, ako ništa nije do nas? Znači da se mi još uvek o nečemu pitamo i da to za što se pitamo ne smemo da predamo nikako. Da, jeste li dalje na vezi? Jesam. Imate li nešto da dodate? Ne. Ništa, hvala. Dobro, hvala i vama što ste se javili. Dobro, tu smo da ispoštujemo... Naravno, naravno, ja volim da čujem gledalce, naravno. I otvoren sam za suprotna mišljenja. Da. Evo jednog interesantnog naslova. Sada, koliko je ovo zapravo realno i moguće? Naprednjaci traže izbore, ali Vučić ne menja stav. Pa, Vučić se još uvijek, verujem, preganje u vezi toga da li će biti vanrednih izbora ili neće. S jedne strane, njemu odgovara da bude vanrednih izbora, jer time bi dobio dodatne dve godine. Odgodio bi neke stvari i u slučaju da mora da povuče drastične poteze vezano za Kosovo, ne bi imao dve godine do sledećih izbora, nego bi imao četiri godine, time bi mu pozicija bila olakšena. Međutim, iz onoga svega što čujemo, strani faktor je malo skeptičan što se tiče novih izbora u Srbiji, jer on neprestano novim izborima odgađa neka obećanja koje je obećao. I oni žele da neke stvari on uradi odmah. Zapadu se to malo previše žuri, to je čak i vrlo netaktično sa strane Zapada. Tako da pitanje je da li ćemo oni dozvoliti vanredne izbore, ali svakako u slučaju da 10. je valjda glavni odbor Srpske napredne stranke, u slučaju da 10. januara glavni odbor Srpske napredne stranke ipak izglasa vanredne izbore, to će biti jedna farsa da je Vučić njima rekao: vi glasajte za izbore, ja ću biti protiv i nek pokažemo da u SNS-u ipak ima demokratije i da ste vi mene preglasali. Ima li demokratije u Srpskoj naprednoj stranci? Ne, nema demokratije. Oni su svi kao ovce u toru i svi slušaju apsolutno Vučića. Tu ne postoje nikakve stranačke struje, ne postoje nikakav pluralizam unutar stranke. Postoji neko ko je žrtveno jagnje u SNS-u? Pa postoji, ali žrtveno jagnje sam bira da je žrtveno jagnje. Jednostavno, to je čak neki vid Stokholmskog sindroma, gde se neko ko je mučen identifikuje sa mučiteljem i čak i oni koji su tu žrtve, koji provlače, kojima daju loše zadatke. Evo, recimo, jedan od prvaka Srpske napredne stranke, koji je istaknut tako po emisijama da brani Vučića, je išao kod Vučića i rekao: ja stvarno više ne mogu, ja sam bolestan, imam problema, ako bi mogo da me pustiš, ono, da... Živim. Da živim, makar 2-3 godine da ono živim s porodicom, da ne radim ovo što radim. I on je rekao: ne možeš, ti meni dođeš još dva mandata. On jednostavno mnoge ljude tamo drži pod uzicom, oni bi već napustili. O neki od njih su se toliko para nakrali da mogu da žive i van toga, ali jednostavno moraju da budu tu gde jesu. On ih tu prisiljava da budu u Srpskoj naprednoj stranci. Da, razgovaraš i ti sa ljudima, razgovaram i ja, i ono što se uglavnom postavlja kao pitanje jeste: pa ko onda glasa? Eto, toliko kritika, toliko negativnih komentara. Pa ti ljudi koji kritikuju, prvi ne glasaju. Kako? Prvi ne glasaju? Prvi ne glasaju. Ti ljudi koji najviše, to je problem, ti ljudi koji najviše kritikuju, oni prvi ne glasaju. Nije pitanje ko glasa, nego ko ne glasa. Ko ne glasa, da. Tako treba da postavim stvar. Ja znam ko glasa. Glasaju penzioniri, glasaju ljudi u malim mestima, ljudi koji ne koriste internet. Glasa određen deo populacije koji ne prati politiku, pa eto, glasa za Vučića. Vrlo je jasno ko je biračko telo Vučića. Ali ono što je nejasno, zašto biračko telo koje je protiv Vučića ne glasa?
jedan od razloga zašto su razočarani u svakog opozicije, ali to nije razlog. Ja ipak svaki put izađem na glasanje, zaokružim nekoga. Za koga glas? Pa ne mogu da otkrijem za koga glas, ali menjam svakih izbora. Stvarno? Menjam. Jer ja pratim 2-3 godine politiku i onda vidim ko se najviše dokaza. A na sledećim izborima ću glasati za ono ko se najviše dokaže u kritici Aleksandra Vučića i ko je najviše Vučiću napravi problem, a to možemo vidjeti po kritikama emisije na Pinku, po naslovnim stranicama Informera i za tu osobu ću glasati. Mada ja ne krijem, ja lično sam uvijek bio birač nacionalne orijentacije, uvijek sam glasao za političare koji imaju više nacionalni program nego za političare koji imaju građansku orijentaciju. Kako onda ne glasaš za Vučića? Pa znaš što Vučić je prevara. Vrlo jednostavno. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, Saša je na telefonu. Poštovanje, Saša. Pre svega da pozdravim vas u studiju i vašeg gosta kog ja izuzetno cenim. Pozdrav i vama, hvala vam puno. Hvala, hvala Tešo. Znači, pored vas moram da spomenem i Đorđa Višekrunu i Milana Malenovića i tako dalje, i tako dalje. Da sad ne nabrajem, vi znate o kome se radi, naravno. Naravno, naravno, sjajna ekipa, sjajni ljudi, sjajni novinari, ja ih 100% podržavam. Moram da napomenem jednu veoma bitnu činjenicu. Aleksandar Vučić, taj zlotvor srpskog naroda, da bi vladao sa Srbima i da bi nas uveo u jednu totalnu diktaturu, on se udružio po meni sa Crnim đavolom. Da li mi mislimo da stvarno Aleksandar Vučić ceni, voli i poštuje Palmu, onda Jožefa Kasu tamo, znači Rasima Ljajića i tako dalje i tako dalje. Znači on je napravio koaliciju od 10-15 nekih stranaka koje njemu omogućavaju ovu vlast. Uz to on je prigrabio ružičasto sranje, svi znamo da je sin Željka Mitrovića počinio ubistvo, da sada može i čak i onog Milomira Čmarića da dovede na Pink sa Happy-a i da onda oni tamo prave jednu predstavu i jednu ružnu scenu, znači vređuju našu inteligenciju. Znači, pre svega apelujem na ono što ste vi malo pre Tešo napomenuli, podržavate Dveri i ja ih podržavam. Ja ne podržavam Dveri, ne, pogrešno ste me razumili, ja Dveri ne podržavam. Ja samo rekao da je ono simpatičan akt i da nemam ništa protiv toga što rade Dveri kao stranka, ali ne, ja zvanično ne mogu da podržim jednu stranku, što ne znači da imam ništa protiv Dveri. Da, slažem se, nisam na to, da, na to sam i mislio. Znači, hteo sam da napomenem da je veoma bitna činjenica da se opozicija u Srbiji mora ujediniti jer Aleksandar Vučić vlada zato što nije sam. Znači, on je prigrabio crnog đavola u sebe da bi vladao sa nama, isto tako mora i ova opozicija. Znači, kada shvatimo da prevashodno moramo Srbiju da oslobodimo od njega, onda posle toga možemo da ponovo, kao neko rađanje, da uvodimo demokratiju i te neke više stranačke sisteme. Znači, potrebno je da se i mi ujedinimo, mi kao narod, ja kažem, ja sam politički neopredeljen kao i ti, isto. Znači ja jedino... Ali izađete na izbore, moramo svi da izađemo na izbore. Tako je. I zato mi radimo ovo. Ja apelujem svaki dan, svakodnevno, mora da narod zna istinu. Evo vidite onog Sašu Bežanovića na Pinku. On je rekao kako je on napadnut, a odmah ispod ide snimak kako je u stvari on bio napadač. Znate, ružičasto sranje pravi veliku manipulaciju sa srpskim narodom zato što je ružičasto sranje u kandžama zla Aleksandra Vučića. Brajte malo povedite računa o izražavanju. Da, ipak postoji RRA, nije ovo YouTube, ne može kao kod nas u emisiji da se... A i gledaju deca ipak. Jutro je, znamo šta ste htjeli da kažete. Ali slažem se 100% sa svime što je gospodin rekao. Hvala vam što ste iznali vaše mišljenje. Jako poštujem ljude protiv vas i... Moramo svi da se ujedinimo, definitivno se slažem sa time. Problem veliki koji postoji u opoziciji su Vučićevi trojanski konji opoziciji, što u nacionalnoj opoziciji, što u građanskoj opoziciji. To su sve one stranke, pokreti, organizacije, lideri koji ne kritikuju Vučića, a glume opozicionare. Da, narod to može da prepozna. Pa prepoznaje, vidimo po rejtingu, svaki od tih koji sam pomenuo ima dosta loš rejting. Nažalost, veliki problem je sad jedna opoziciona stranka koja zabada nož u leđa opozicionom dogovoru na nivou grada Beograda, koja je recimo, evo sad kad je Amfilohije dao ovu izjavu, su dali, citiram, da osuđuju napad na ličnost predsjednika.
Na koga misli? Na koju stranku? Pa mislim, evo konkretno neću da okolišem na Demokratsku stranku. Rekli su da osuđuju. Ja ne znam, evo ja lično nemam ništa protiv njih, ali to je stvarno jedna izjava koja je nedostojna opozicije, da opozicija kaže da nije korektno da se kritikuje predsjednik. Pa valjda je uloga opozicije da kritikuje predsjednika, da kritikuje vlast, a uloga naravno naroda da odluči za koga je. Pa Demokratska stranka je posebno iznenađenje u posljednje vrijeme. Imali su niz nekih drastičnijih poteza, da ih tako nazovemo. Zar ne? Pa ne znam, ja ne bih da ulazim u to, ali ja mislim da vjerojatno imaju nešto u fioci vezano za lidera Demokratske stranke, vezano za njih. I mislim da trenutno oni, ono što rade, ide u korist Aleksandra Vučića i da su oni deo tih trojanskih konja, ali nisu jedini, mi imamo tu i neke druge stranke, mi imamo te druge stranke građanske orijentacije, mi imamo neke nacionalističke stranke, nacionalističke pokrete, svi oni služe održavanju na vlasti režima Aleksandra Vučića i jako je bitno da se lažna opozicija pokaže, da svi oni koji su birači pravi opoziciju ni pokažu, ne, vi niste opozicija, vi radite za interese Vučića. Često se govori o tim fiokama, pa oni koji se ne bave poslom kojim se recimo baviš ti ili o koji nisu baš potpuno upućeni, nisu baš načisto sa tim šta je to, šta se to krije to po tim fiokama. Postoje zaista stvari koje, na osnovu kojih neko drži nekoga. Pa po fiokama se, kako se zove, kriju inkriminišući podaci. Po fiokama se krije kako ste zaradili novac, čime ste se bavili, šta ste radili. Fioka čak i ne mora da znači bukvalno fioku, to je figurativna stvar. Evo, svako od tih političara, mnogi imaju privatni biznis, imaju neke lične interese. Ti neki lični interesi bi mogli da budu žestoko ugroženi u slučaju da oni, recimo, malo promene priču, krenu drugačije da rade neke stvari. To je simbol te fioke i pod fiokom su mnogi ljudi u opoziciji, ali i mnogi ljudi u vlasti. Mnogi ljudi u vlasti ne bi radili ovo što rade, da jednostavno nisu tu negde zavedeni. I to je veliki problem, zato u politici trebaju kompromitovani ljudi. Ljudi sa izrazito mračnom biografijom, koji su imali korupciju u prošlosti, jer kao takvi su podobni manipulaciji, uvijek možete ih držiti za nešto. Da, evo mogli smo, pardon, u posljednje vrijeme da pročitamo od kada je recimo Đilas najavio kandidaturu za gradonačelnika Beograda, da su naprasno počele da se pojavljuju te neke afere od pre ne znam koliko godina, da se plasiraju narodu. Evo, gospodin je pomenuo i tu privatnu televiziju i tamo smo imali prilike da imamo jedan... Koliko treba da traje jedan prilog u proseku? Pa ne znam, u kodeksima novinarstva. Ne znam koliko je trajao. A traje, ja sam gledala dokumentarac. Dokumentarce su imali privatne, imali su sve živo, pa oni to vrte po ceo dan, onako, od jutra do mraka. To je zanimljivo kako je Pink od zabavnog programa prešao na informativni program, a recimo ova B92 O2 sada je od informativnog televizije prešla na zabavnu televiziju. Šta se dogodilo? Pa dogodilo se to da ovi odgovaraju, ovi ne odgovaraju, ovi ukinu informativni program, ovi stave da sve bude informativni program i tako. To se jednostavno vrti. Da, ili ima nekoga na telefonskoj vezi? Nemamo, da. Čisto da se nadovežem na ovo što si rekla vezano za ovog... Nešto si pominjala vezano za Pink, uglavnom nastavi, nebitno. Da, pričala sam o Draganu Đilasu i o tome kako afere isplivavaju. Konkretno u vezi Dragana Đilasa, ja lično nikad ne bih glasao za Dragana Đilasa. I neću glasati za njega, imam negativno mišljenje o nekim stvarima koje on radio, ali činjenica je da u ovom trenutku Dragan Đilas je čovjek koji na nivou grada najviše ugrožava Aleksandra Vučića, koji ima najveći rejting među biračima na nivou grada Beograda i koji je najveća opasnost i zato je napadnut. I ja razumem te razloge i samim time mislim da je Dragan Đilas čovjek koji je vrlo opasan trenutno za Vučića i koga ne treba podcenjivati. Bez obzira što ja i neki drugi opozicioni birač ne bi trebao glasiti za njega, njegova uloga sad možda bude izuzetno svetla i korisna. Dobro, zašto ne bi trebao glasiti? Pa ja lično se ne... Ja cenim neke stvari u vezi njega, recimo što nije podržao gej paradu 2010. Ali mom ličnom sentimentu ne ide da glasam za građansku opciju. Nikad ja, to nije moje lično. Ali ljudima koji jesu... Pa postoji li druga opcija na nivou Beograda? Pa ne znamo, vidjet ćemo kako će se sklopiti koalicije, ali ljudima koji imaju taj sentiment, ja bih preporučio, eto možda Dragan Đilas ne bi bio loš, ali ja lično ne bih glasao za njega. Dobro, šta očekuješ ti lično od beogradskih izbora? Da li je moguće da se nešto promeni? Pa moguće, moguće, da nije moguće, ne bi on imao toliko hajku iznad prednjačkih krugova, sam čuo da oni imaju zaista veliku paniku vezanu za beogradske izbore, da razmišljaju koje procente, koliko imaju, s kime će prave koaliciju.
Tako da, s obzirom na to, opozicija zaista ima šansu. A ako bi opozicija preuzela Beograd, to je bio jedan veliki korak, zato što Vučić bi izgubio par hiljada radnih mesta, gdje njegovi ljudi ne bi mogli tu da zaposli i to bi bilo prvi put da je Vučić poražen na nekom velikom planu. I samim time, od tog trenutka stvari mogu da idu samo na dole. Tako da jesu bitni beogradski izbori, svakako. Imamo rekao na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Tamara, dobar dan. Lepa dobar dan. Tamara. Dobar dan. Hristo se rodi, pozdrav za vas, Kosta i za Miloša, urednika vašeg. Tamara, ja ću kratko, petodanka sam ovog dobro da zove. Vezano za mitropolita Filohija i za ovu prašinu silnu koja se digla na njegovu izjavu, što je zaista skandalozno, sramota. Mislim, da i Srpska pravoslavna crkva je očuvala srpsko biće. Metohija je, svi znaju, ili ko ne zna, 90% zemlje pripada Srpskoj crkvi. Nije izvršena restitucija. Tako da, prosto je strahota da su svi toliko ustali na... Pogledajte u Rusiji, Putin je i tekako uvažava Rusku pravoslavnu crkvu i sve je u dogovoru sa patrijarhom, odnosno sa vrhom pravoslavne crkve. Zamislite kod nas, kada je u pitanju Kosova i Metohije, to je srpska sveta zemlja, to je naš Jerusalim. Tako da je strahota. Prosto, počeo od onog Selakovića, ja sam se zapanjila, on koji mi je delovao pristojno, da govori da se bavi vražbina. Mitropolit, znate kako je cenjen u Rusiji? Tako da je to strašno. Tu ima, iza brda se nešto valja. Čim su oni toliko ustali na mitropolite, na njegovu izjavu. Ne znam da li ste čuli kolegu, on je objasnio šta se dogodilo Nikoli Selakoviću. Mali gospođe, Nikoli Selaković, da. Poznata je anegdota da je Nikola Selaković u nekoj kafani kritikovao Aleksandra Vučića i da je to razlog zašto od nekih dve godine nije imao nikakvu funkciju. Jer je Vučić time njega stavio na kaznu. Pa onda ga je sad stavio za šefa kabineta, što je visoka funkcija, ali šef kabineta mora da radi sve najprljavije stvari. Tako da, svi su oni na nekoj nagrade, to je sistem nagrade i kazne, ono, i nije dobro u tom sistemu da kritikujete, mada opet Vučić više ceni oni koji ga kritikuju nego oni koji ga hvale. Da, ko to njega kritikuje? Evo, ja nešto... Pa možda privatno u kuloarima i tako. Više ceni, ako ga kritikujete, više vas ceni, on najviše mrzi i najgore se ophodi prema onima koji ga non stop hvala i tapšu ga po remenima. On najgore mišljenje ima. Kako ti toliko znaš otprilike? Pa pričao sam s nekim bivšim naprednjačkim insajderem, recimo sa gospodinom Predragom Popovićem, koga bi istakao kao izuzetnog novinara. Pričao sam recimo sa Sašom Mirkovićem, Đorđem Višekrunom, ali pre svega gospodin Predrag Popović, on je sjajan izvor informacija vezano za dešavanja, šta se dešava oko Vučića. Da. Ja bih hvala da evo posljednje minute našeg razgovora posjetimo nekim onako simpatičnim temama. Naravno. Znaš da što mislim? Naravno. Čestitka za vanje večer. Lepa je čestitka. Što se tiče te same čestitke, meni je to bilo simpatično. Dobro. Naravno, sada... Ne, vrlo jednostavno. Jeste problem pucati, može da si zalutao metak i to, ali što se tiče konkretno ličnog naoružanja, ja sam stavio da ljudi moraju da imaju lično naoružanje i da bi trebali da liberalizujemo zakonodavstvo što se tiče posjedovanja ličnog naoružanja, jer jednostavno trenutna situacija je da kriminalci imaju oružje, a pošteni građani, profesori, ljudi koji nisu osuđivani ne mogu da imaju naoružanje i to je veliki problem. Ali definitivno jedna simpatična stvar, sad ja razumijem da će čovjek imati problema, ali krivo mi baš jer je izuzetno simpatično. Ali zaista je on raspoložio ljude. Jeste, mene je prvi on raspoložio. I mene isto. Ja mislim da sam dobila 40 poruka sa istim sadržajima. Jeste, meni je da Hrvat to poslao, što je zanimljivo, da. Ja sam, jedini put kad sam to vidio je zašto neki Hrvat mi poslao taj snimak. Dobro, da, u svakom slučaju jedna interesanta stvar, ali kako gledaš na to da neki ljudi na osnovu, eto, pa da kažemo, male stvari postanu opšte poznati i... Pa dobro, doba je internet, jednostavno lako je postati viralan, ljudi vole tako simpatične akte, ako ste nešto uradili, to je normalna stvar. Da, lepo je to što smo sa tako nekom simpatičnom pričom završili našu priču. Mračne teme, politike i propasti Srbije. Od ranog jutra. Ali dobro, šta ćemo, moramo time da se bavimo. Treba da ti dam emisiju u nekim večernjim časovima, pošto dovodiš ove političare, ljude koji kritikuju. Pa da neko pred... Mada i ne, ima će košmare pred spavanje, ne vedi ni to. Mada ovo od ranog jutra, oko kad ih izbombardujemo, ali valja da ljudi čuju istinu. To je Miloš Stojković sa njegovom emisijom uveče, tako da i ujutru i uveče, ali tu smo da kažem ljudima istinu. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Želim ti sve najbolje u daljem radu. Hvala i vama i vašoj televiziji. Želim da
Hteo bih da poželim puno sreće u radu i tebi i TV Naši. Radite izuzetan posao. Gledam vaše emisije ovih dana i nastavite sa time. Hvala lepo. Takođe sve najbolje. Poštovani gledalci, vreme je za najvažnije vesti iz zemlje i sveta, a onda gospodin Ivan Simić, advokat, naš Radoviđan gost.